veliki pozdrav svima, nadam se da ste pozitivni i da koristite zakon privlačenja. Često mi kažete, hajde promeni malo taj uvod, stalno govoriš jedno isto, ali u principu meni on toliko ušao u naviku i toliko ima smisla sve to što kažem, jer zaista kogod primenjuje sve ovo o čemu pričam i tekako je svestan koliko zakon privlačenja može da ima pozitivan uticaj na vaš život. Tako da ja uvod ne menjam, kome se sviđa, sviđa. Elem, danas će tema biti nešto što sam sigurna da će obradovati sve vas, ali posebno moje drage gledateljke, da tako kažem, s obzirom da mi devojke najčešće pišu na ovu temu i da mi postavljaju pitanja, a reč je o tome da li je moguće i kako pomoću zakona privlačenja vratiti bivšeg partnera. Zakon privlačenja, kao što sam rekla, jeste zakon putem koga mi možemo u svoj život manifestovati sve ono što želimo. Ovo pitanje je negde po meni skoro identično kao pitanje da li možemo privući konkretnu osobu. Zapravo i jeste, to je to isto. S tim što kada kažemo konkretnu osobu, nekada se misli na nekoga sa kime nismo imali vezu, a sada se odnosi bukvalno na bivšeg partnera. Ja sam i tada rekla da je to moguće, ali ponavljam pitanje, zašto biste tako nešto radili? Ukoliko zakon privlačenja i ovaj univerzum funkcionišu po principu toga da vi u svoj život možete privući, odnosno manifestovati sve ono što poželite i sve ono sa čime se vibracijski uskladite, zbog čega biste odabrali da u svoj život privučete nekoga sa kime vam je veza pukla? Ja razumem da kada se čovek zaljubi i kada se prosto vežemo za neku osobu, mi želimo samo nju i deluje nam da nam je bolje sa njom nego sa bilo kojom drugom. Ali jako je bitno u ovim situacijama negde sebe zapitati da li je to zapravo ono što ja želim, jer da jeste, zašto smo raskinuli. Da li ja želim osobu koja, ako taj partner, bivši, ne želi sa vama da bude, da li ja želim i zbog čega ja želim osobu koja mene ne želi? I onda tu dođete opet do toga da vi, kao osoba, u svoj život partnere manifestujete po principu vaše vibracije. Ukoliko ste se vi sa dotičnim partnerom u jednom trenutku vibracijski poklopili i prestali da se poklapate, zašto želite to i dalje? Vi ste možda jedno drugome bili ogledalo u određenom trenutku, naučili ste neke lekcije i sada naprosto više nemate šta da tražite zajedno. Zašto pokušavate da utičete na način na koji ovaj univerzum funkcioniše? Zašto sebi blokirate dalje iskustva i zašto sebi blokirate dalje lekcije? To su pitanja koja ja imam da postavim vama, odnosno koje očekujem da ćete postaviti sami sebi. Znači ovako, ja ne kažem da mi nije jasno zbog čega vi želite određenog partnera, posebno koliko ste zaljubljeni, ali ovo je pravi trenutak da negde zastanete i da uradite upravo onu ključnu stvar koju radimo jako često kada treba da rešimo neki problem, a to je da fokus sa problema, odnosno u ovom slučaju sa tog partnera, pomerimo ka sebi. Šta je to što ja želim? Na koji način ja to želim, zbog čega to želim, kako izgleda moja idealna veza, kako izgleda moj idealni partner, kakva je dominantna emocija koju ja želim da imam u toj vezi. To su stvari na kojima sada treba da radite i to su stvari koje treba kod sebe da iskristališete. Dalje, ljubav prema sebi kao osnova i osnova svega. Jer rekla sam milion puta i ponovit ću i nikada neće biti dosta. Vaš partner je ogledalo vas samih. Znači, odnos sa partnerom je ogledalo odnosa koji imate same prema sebi. Ukoliko taj odnos same prema sebi nije adekvatan, ni partner ne može da odražava ništa bolje od toga. Tako da, jedino rešenje u ovim situacijama jeste okrenuti se sebi i okrenuti se odnosu sa samom sobom. Raditi na tome, raditi na ljubavi prema sebi. Istovremeno, definisati u svojoj glavi šta vi to želite od veze. I onda kada definišete, to primenjujte na sebi. Ukoliko vam treba podrška, ukoliko vam treba ljubav, ukoliko vam treba nežnost, pažnja, primenjujte to same na sebi. I vremenom u potpunosti će prestati da vam bude bitno da li će to biti taj partner ili će to biti neko drugi. Ukoliko je to taj partner, on će se vratiti. Apsolutno nećete morati da činite nikakve napore, niti da smišljate neke taktike kako vi njega da vratite, da li ovo, da li ono. To je toliko gubljenje energije. Ja vas molim da sa time prestanete. Nije poenta vašeg partnera da se vi za njih grčevito držite, niti je vaša sreća u njihovim rukama. Oni su samo refleksija vas samih i jedini način da imate adekvatnog partnera
jeste upravo da imate adekvatan odnos sa samom sobom. Dakle, vi možete putem zakona privlačenja privući ponovo određenu osobu. Ali ne možete privući vezu kakvu želite. Jer vi, ako privučete određenu osobu, vi ćete opet sa njom imati vezu koja je ogledalo vašeg dotadašnjeg odnosa, odnosno vašeg vibracijskog podudaranja ili nepodudaranja. I to što ste ga privukli, a veza će vam biti loša, ne vidim na koji način vama bilo što korisno u životu čini. Jednostavno krenite sa sebi, jednostavno radite na tom odnosu sa sobom, na ljubavi prema sebi, a onda će se pojaviti odgovarajuća osoba koja samo oslikava to nešto. Da li je to potpuno nov partner? Da li je to neko koga ste vi gledali, a niste nikada bili u vezi, ali evo sada je pravi trenutak, ili je to bivši partner? To nije na vama i to ne treba ni da vam bude važno. Prosto uživajte u životu, prosto uzimajte ono što vam se u tom trenutku pruža, a dobro je. I nemojte se ograničavati time da to mora da bude bivši partner, jer verujte mi, ako neko ne želi da bude sa vama, ukoliko je taj neko vas ostavio, prevario, lagao, što god da je moglo da bude, šta će vam? Šta će vam? Ne treba. Vi treba da volite sebe i vama treba partner koji voli vas, koji vas poštuje, koji vas tretira kao osobu vrednu, poštovanja kao osobu do koje mu je stalo, koji se trudi oko vas, naravno i vi to treba da radite za njega, ali šta će vam loš odnos? Zašto biste želeli da u svoj život privučete loš odnos, a znate da imate moć i da imate tu slobodu da birate bilo koju manifestaciju koju želite u svom životu? Ne vidim zašto. Jednostavno zapitajte se to. Tako da, eto, neću da dužim danas previše. Mislim da sam sve rekla i pogledajte onaj video o tome kako privući i da li je moguće privući konkretnog partnera. To mu dođe na isto, samo što, kao što sam rekla, tamo se radilo o nekom partneru, odnosno potencijalnom partneru i osobi koja vam se samo dopada. Ovde je reč o bivšima. S bivšima možda čak i veći apsurd, jer kod njih već i znate zašto niste zajedno. Čim niste zajedno, znači da ne odgovarate jedno drugom iz kog god razloga. Ukoliko je to neki privremeni prekid, neka svađa, verujte mi, i vi i dalje odgovarate jedno drugom i ćete se spojiti bez nekog preteranog truda i bez bilo kakvih taktika, promišljanja, koraka i sl. Tako da, poštujte sebe, volite sebe, radite na odnosu sa sobom, a partneri će samo održavati to isto. I nemojte se opterećivati ko će biti. Doći će najbolje i za vas u tom trenutku, u to nemojte sumnjati. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao, podelite ga sa svojim prijateljima. Naravno, šaljite mi dalje nove predloge za nove teme, nova pitanja. Pratite me na društvenim mrežama, na Facebooku je stranica Pozitivna stvarnost. Mi se vidimo sledeće srede, a do tada vas ljubim puno.